Prva Mojsijeva, glava 34. A Dina, kći Lina, koju rodi Jakovu, izađe da gleda devojke u onom kraju. A ugleda je Sihem, sin Emora Evejna, kneza od one zemlje, i uze je, i leže s njom, i osramoti je. I prionu srce njegovo za Dinu, kćer Jakovljevu, i devojka mu omilje, i on joj se umiljavaše. I reče Sihem Emoru ocu svojemu govoreći, oženi me ovom devojkom. A Jakov čuda je osramotio Dinu kćer njegovu, a sinovi njegovi bijahu u polju sa stokom njegovom. I Jakov oćute dokle oni ne dođu. A Emor, otac Sihemov, iziđe k Jakovu da se razgovori s njim. A kada dođoše sinovi Jakovljevi iz polja i čuše šta je bilo, žao bi ljudima vrlo i razgnjeviše se veoma, što učini sramotu Izraelju, obležav kćer Jakovljevu, kako ne bi valjalo činiti. Tada im reče Emor govoreći, sin moj Sihem srcem prionu za vašu kćer, podajte mu je za ženu. I oprijateljite se s nama, kćeri svoje udajite za nas i kćerima našim ženite se, pa živite s nama i zemlja će vam biti otvorena. Nastanite se i trgujte i držite baštine u njoj. I reče Sihem ocu devojčinu i braći joj, da nađe milost pred vama i daću što mi god kažete. Ištite mi koliko god hoćete, uzdarja i dara, ja ću dati što god kažete, samo mi dajte devojku za ženu. A sinovi Jakovljevi odgovoriše Sihemu u Jemoru ocu njegovu prevarno, jer osramoti Dinu sestru njihovu. I rekoše im, ne možemo to učiniti ni dati sestre svoje za čoveka neobrezana, jer je to sramota nama, nego ćemo vam učiniti po volji, ako ćete se izjednačiti s nama i obrezati sve muškinje između sebe, onda ćemo udavati svoje kćeri za vas i ženit ćemo se vašim kćerima i postaćemo jedan narod. Ako li ne pristanete da se obrežete, mi ćemo uzeti svoju devojku i otići ćemo. I po volji biše reči njihove Emoru i Sihemu sinu Emorovu. I momak ne oklevaše, učini to, jer mu kći Jakovljeva omilje veoma, i on beše najviše poštovan između svih u kući oca svojega. I otide Emor i sin mu Sihem na vrata grada svojega i rekoše građanima govoreći, ovi ljudi hoće mirno da žive s nama, da se nastane u ovoj zemlji i da trguju po njoj. A evo, zemlja je široka i za njih, pa ćemo se kćerima njihovim ženiti i svoje ćemo kćeri udavati za njih. Ali će tako pristati da žive s nama i da postanemo jedan narod ako se sve muškinje među nama obreže, kao što su oni obrezani. Njihova stoka i njihovo blago i sva goveda njihova neće li biti naša? Složimo se samo s njima pa će ostati kod nas. I koji god izlažahu na vrata grada njegova, svi poslušaše Emora i Sihema sina njegova. I obreza sve muškinje, svi koji izlažahu na vrata grada njegova. A treći dan kad oni bijahu u bolovima, uzeše dva sina Jakovljeva, Simeun i Levije, braća Dinina, svaki svoj mač, i uđoše slobodno u grad i pobiše sve muškinje. Ubiše i Emora i sina mu Sihema oštri mačem, i uzevši Dinu iz kuće Sihemove, otidoše. Tada dođoše sinovi Jakovljevi na pobijene i opleniše grad, jer u njemu bio sramoćena sestra njihova. I uzeše ovce njihove i goveda njihova i magarce njihove, što god beše u gradu i što god beše u polju, i sve blago njihovo, i svu decu i žene njihove pohvataše i odvedoše, i što god beše u kući kojoj. A Jakov reče Simeunu i Leviju, smetoste me i omraziste me narodu ove zemlje, Hananeima i Ferezeima. U mene ima malo ljudi, pa ako se skupe name, hoće me ubiti, te ću se istrebiti i ja i dom moj. A oni rekoše, zar sa sestrom našom da rade kao s kurvom?